da snimim nešto da bi znao da sam živ u ovom mraku, jebate. Da, preživio sam. Sad je 5:15 ujutru, mrak. Rođen. Odavno nisam zaspao da ne znam da sam zaspao, jebate. I onda dobijem poruku od Pavla, samo kad bi mogao da prestanem da pijem. Ja samo kad bi, na primjer, sinoć meni u pijenom stanju, Aleksandar kaže onako, ispadla je. Kaže, služim te zato što te volim. Zašto je Radojka, evo ja sam izašao onako iz kreveta u pičkom, ako ti na Havajima i ovdje je mi ga zima u pičkom. Radojka je svesna svoje sudbine. I to je okej. Da. Radojka, ti si okej. Eto, ja preživio, nisam popio ni pola vodke. Mi je ova, to je code name, jedna od tih lekarki što je donela, dovela ova Elizabeta. Detoxination. Ja je pitam, što to znači? Dok je studirala tu medicinu na Kubi, 2 godine one su morale da, kad neko umre, to telo da stave, analiza krvi, analiza onoga. Kubanci su tebi da spoznaju duši. Kao lekari. I učili se na mrtvima. I onda, na primjer, ja koji sam živ još uvijek, ta Dolores, oni, na osnovu, kad ih poljubiš, imaju sve DNA. Koga si voleo, koga si mrzeo, koga si... A su nas zatrovali, a... Sve su nas zatrovali. Na osnovu poljubci
Ona to zna. Ja je pitam, Trezan, kako ti to znaš? Ona mi kaže, dovede mi drugo tu kubanku. Rekao, ko te plaća? Ko vas plaća? Ali, kakvu masažu tela? To je skening, kao skener. Ode na zapadu. Svaki detalj. Curi mi je valjda nos. Ovde na plaji je malo zima. I... Kaže mi... Kaže mi Kubanka, jebate, 26 godina. Dok je učila medicinu, dve godine... Pakovala mrtve. Dve godine, viš? Da bi ti nekog izlečio, ti moraš sa mrtvima. A ona meni kaže, niko nije bolestan. Nego kaže, imaju imunu bolest. I onda... I onda, jebate me, mislim, stvar. I onda je skoro došla ta Dolores, posle masaža, a svaki dete, ono što sam uvijek želao, kada neko masira, pipa, i ovo je Elizabeta spremna da potroši ogromne pare za spoznaju duš. I ja nemam problem sa tim, ali kako spoznati dušu mog djede? Kaže, kažem ti da je tvoj djedo bio muškarac i da nije voleo nikoga. I pitam tu Dolores,
Jesi ti ikada volao ikoga? Evo. I ona koja ne pije, gućna malo crnog vina. Znaš što mi kaže Dolores? I onda shvatim da nije u pitanju da shvatim ili mene glava nikad nije bolela, jebote. Nego da ja učestvujem, na polaganju krvi nekih drugih ljudi. Ja sam rekao ne. A oni imaju tu nešto. Nešto. Imaju to nešto u vudu. I onda, što se retko događa, koliko je to sad tamo. I... Što sam ja provalio, a ona ne. Nisu me ubili za moj rođendan. A iz prostog razloga, jel, ovi ti sa zapada, mi smo zatrovani. Sad taj otrov, ajde, valjda se Radojka iščupala. Nekako na neki svoj način. Međutim, mnoge nisu. I riknu tako. Čemu su uopšte i bili. Na osnovu ove sperme, ova kubanska lekarka, Ička Ipa, mi kaže da sam ja zdrav. Da ću umreti zdrav, da se ja borim protiv prirodno ono telo, tako. I to kažem Aleksandri,
ona se bori. E sada, pitam tu Kubanku, ima 26 godina, jebate Radojka, znaš ko je ona? Još se skromno oblači. I pitam, Elizabetu jebate. Provociram. A nju ne mogu više provocirati. Zašto se ih dovela? Evo, ja sam sada, ne znam, sam živ ili mrtav. Ali ako sam mrtav, kome ću ja na grob u Havaje da odam i da kažem, a zašto je Radojka tu u pitanju? Ona je trigger. Ona sve što sam želeo. Kaže, vidio i... E sad... Šta je imao protiv ti vudu? Ako me stvarno nisu spalili zajedno sa Ivonom, kaže meni Dolores, kaže, izdosi. Ja sam izdao. Izdao sam vudu. I onda sam sebe ovako sa vama se pitam šta sam ja izdao išta. Ikoga iz... Kaže, i ta vudu lekarka od 26 godina, jebate. Tačno zna kako da napravi pare. Viš? Da prvi pare. A mene optužuju da sam i ja izdao nekoga. I to neko verovanje. Nego me ova Dolores... taj vudu neki kaže mi pobegao si da te ne spalim.
Dobro i tako je. Nego, zašto me krive? Ne jedna Laras, nego ova druga. A njima seks nije važno. Da, kao i meni. Ja kažem toj drugoj Dolores. Probaj da me izdrkaš. Izdrkaš. I onda mene pita na engleski, are you gonna come? Are you gonna come? I onda se setim Meryl Streep, 18 minuta priča i pušta je kurca. Ne znajući da ja ne volim da mi bilo ko puši kurca. I... Eko... Drkaj ga. E sada... Kaže, jel hoćeš da svršiš? I... Da bi kao nešto. Kao da, da bi... Pokušavam da se zgadim sam sa sobom i ne ide. Evo, provalio sam ovaj, samo ovo plavo svetlo. Na brzinu, ovdje se ne upalim. Oh, nije lako biti James Bond 007 u Torontu. Proletim i vidim crno-beli snimak, ovo je Sidney Lumet. Ne znam kako, kako ga oni govore. E, to je... On je prijatelj od ovih brodvajskih producenata Koena, Sidney Parks. I oni su hteli da se ja upoznam sa njim. I onda on na tu večeru nije mogao, bila je Jovana Mesić i oni doveli nekog debelog brodvajskog organizatora. A u isto vreme ja Tom Koenu kažem, ovaj Bruk napravio u Parizu neku predstavu. A on je morao potrošiti jedno dan, 60 milijuna dolara. Pazi, 82. New York. I
On uvezuje tu predstavu Pitera Bruka iz Pariza i oni glume na francuskom. I posle dva dana zatvore. I ja sam glumio sa Crossroad nešto u pičku. Ima dobro sis. Na probama sa njom. I meni taj Sidney Lumet kaže, Dušane, ovo je prokleta zemlja. A ne znam, ja da sam u Njujorku nisam sreo pametnijeg čoveka od njega jebate. On se toliko stideo. Sebe. A jeste Ješa, međutim Ješa je ko ja. On ne poriče sovu i opa svetlo. Man. I ja ne znam, svaki njegov film je... I on je meni rekao, taj Sidney Lumet, Dušane, zavoli pare, bit će ti lakše u Americi. A to isto večer sam sreo tu Meryl Streep, evo Jelena Mesač mi je svedok. U tom klubu da sam radio kao, da me u stvari Sydney Parks zaposlila, ilegalno, sve. 23. ulica, Gramercy Park, valjda tu počinje neka avenija. I na primjer, taj park je ograđen, samo stanari mogu, kao Gregory Peck i njegove tri čerke, jebate. Oh. I samo stanari mogu da imaju ključ. A tu smo se prošvercovali, a ona je luda, mislim, bila je luda, tamo je u stripopičku materiju, da sam rekao, ne znam šta god da sam joj rekao, ko je Elizabeti, sve će uradi za mene i više. I onda gde se zajebala, to mi reče ova Kubanka, ova doktorka jebate. Ona me pipne i kaže, da, da, svrši odmah. Preko ne mogu jebate odmah. Nikad nisam mogao odmah, ništa nije bilo odmah. I mi se prošvrcujemo, ja ne znam, taj Cohen je imao neki partij, ili baš za Pitera Bruka, ne znam, nešto je bilo. Imao mi fotografije i, ove, i samo se Dom Perignon pičio, jebate. Kako goste, nalivamo tako i sebe, a mi iskusni u pičku me. I šef mi je bio Francuz, a njegov zamenik neki Portorikanac koji ne može da se napije, a stalno pije u pičku. Ima brkove. I sad vlasnica, i tu mi je Jelena Mesić, a može i ovaj Moma Mrdaković valjda nešto potvrdi. Ove,
preskočim ogradu, velika ograda počela. Da. Merel i ja padnem od zvuk. Ne znam, bila je klupa neka, ona je stvarno jebuče, kad poludeo moram zapalim opet, puno mi je pepeljera. Rekao sam nešto ove moje cimerke, jebate ono. I onda, kad se ne sreo ovdje u Torontu, ta, kaže, piše još uvek u Grčkoj. Ne znam, speluje Dušan. Uvek drugačije, jebate. Elem, stvarno, evo, nekako sam preživio koliko ima 10 sati. Uveč, 007, malo sam ga isforsirao. I onda, ova moja cimerka je zdrava, ozdravila. Posledice ostaje. I ne znam, sinoć mi je usput rečeo, sve ovo radi za mene, pazi kuva. Ja dajem lovu. I pere sudove, pičku, materi moje si. I ona kaže, ovo sve radim, jel te volim, a kad ona hoće budu iskrene, on, njen glas se promeni. Ja kažem danas, rekao, pa kako? Evo, prvi put sam čuo da sve ovo radiš, jel me voliš, evo. I onda poludi. Da sam ne, onda ne poludi, nego posledice, jeba. E, a ja sam joj rekao kao i Bojane i mojej sestri, starije, i Elizabeti, rekao, ajde. Elizabeta nije napisala ni jednu stranu. I ona, ne znam, spela je Duša. I onda kad sam ja stavio na moje ime $ Duš, $AN, svi ovi producenti i glumice jebati iz LA. Ja njima stalno pričam, svima bre, oni su me stavili na crnu listu iz raznih razloga. Ne zato što sam ono komunista, pečko. Ovi iz Izraela dovedu ovdje tamo neke filmađije, pečko, materin. I nego sam joj rekao, ne možete. Onda oni meni kažu, pazi, ovo su intelektualci, ne Sidney Lumet. Sidney Lumet mi je rekao, if you can, start loving money. Man, but, I kad sam sreo ovdje, Meryl Streep,
Ni ono nije napisao ništa. I onda ja namjerno, ne znam da li je long distance u pičku mati. To nisam još dobio račun od Rodgersa. Ja namjerno zovem ovo kenguru je. Kaže, završila priču. Oh, man, viš. Njen otac stava negdje u pizdi matri u sredini Australije. Ja sam gledao na mapi tamo. Ona je jedan alkos, kaže, selo tamo, samo su ubijeli ove. Sve živo su ubijeli. I kaže, pa bi a mogu i da kažem ime. Sad ta pijana budala stalno je tuku ženu. I Ivona ima mlađeg brata. A onda sada svatam sve ima razloga. Mislim, te sve priče toliko su bliske, da anyhow, čale pred svima jebe sina u kuhinji. I onda je Ivana rešila i otišla. I evo, Aleksandar zna Ivonu, mislim, da ne ispadne da ja nešto fantaziram. Ali sam preživeo i ne znam kako, evo, zato ja ostavljam ovaj trag. Ovi daljinski za ova svetla rade kad nego upalim, to je sunce, pičko. Ali mogu upalim još jedan cigaret. I mogu da vam kažem da mi je drago, evo, ja ne znam kako sam. Uopšte ovo i snimio me. Jel to su ono Twilight, a ja sam znao bit će toga. Mislim, još uvijek to traje. I onda, zbog čega sam ovako sam? Jebate, kopao sam po glavi. I sad dok, evo, gledam te Newsmax kao malo. I teram se, spremam se da odem u tu jebenu Mississaugu tamo da proslavimo Republiku Srpsku. Ali to je subota i onda tamo neki prevoz, nešto, otkrivo. I onda seti se koga da pozovem u pičku materi, mislim, da me odveze tamo. I još uvijek nisam siguran. I onda sam sebe jebate, žige me sve živo, mislim, nema veze, to su tigre jebate. I počeo sam da razmišljam šta mi je sljedeće da radim, jebate. Jel, ako se predam, ova Elizabeta neće da me, ona će da me muči, pičku me. A ja tačno znam, kad mi je pričala o sebi, šta, koje su bile njene bolne tačke. I sad, ono,
I zato se takve dame, počeo od Meryl Streepa nadalje, pale na mene. I onda ja tu zahvalim alkoholu. Jer stvarno to verujte mi, nije lako. Čuti jebe. Pazi, Kubac, Ankom Plaja i ona se plaši ti... Nije Bed Bugs, nego neke, kaže, ima u pesku, ima neke bube pičko. A sa mnom, kaže, šta god. Jeba te, bage. Gledali smo u zvezde. I ona priča. A onda priđe šta je neki kubanac security, sedne sa nama, donese tri cervesa, pičko. Pa ode on u kuhinju, donese, Francuz je neki bio pekar, lebavi jogurt, oni kakav jogurt imaju, ko mi je, nekada. I ona mene ispiče, bre, jebate, nešto što nije ni ona znala da zna da je to njena priča, jebate, bre. A to toliko bolne priče, me, da... Da, ja sam srećan što sam živio. Ali nikog nisam izdvojio. I niko ne može umjesto mene da priča ovako. Njihova je priča. I onda shvatim da ja ću ostaviti moju cimirku na miru, kao i mnoge druge. Mislim da imam još jedan duvel. Valjda će imati snagu da uploadujem i downloadujem. I drago mi je da je ovo zabeleženo, nemam naslov. Nemam ništa, jebe. Tako da... Ne znam što je sutra. Da, sreo sam aboriginala muzičara ispred liquor store-a, kako me zagrli, on mali, niza kauboj. Rekao, nemoj, pusti me. I dva pandura na biciklu, jedna pandurka, a na ćošku kad sam išao, pandurski džip, pičko. A navodno su istirali ove neke iz Novotel hotela ovdje na front ulici. Ove sve te na ulici što su bili. Ali vidim i dalje neko razbio izloge. I... Nisam sreo jednu koju sam hteo da sretnem. Ona obično šeta kuće. Jevreji iz Budimpešte. I ona je iskupala sve o mom poreklu jebate. Da. I misli... Ne misli, nego ja morat ću zapalim pikavac. I
Ona proveri, nisam obrezan u pičku. Pa kaže, ona mene, kaže, Nemac je bio hirurg. Sve znam. A ja kao lenj, ja ne pamtim njihova imena, jebate. A sve skeniram ih onako, bum. I... Pokušavam da kažem da malo give up od Aleksandrine, malo, mislim. Pazi, pošto slabim, u smislu da razumem, što je moj Čale, rekao, Čale, daj mi filma na jebate, imam novu ribu, kaže, večeras nema potrebe. I mogu da vam pričam koliko hoćete, mogu i o vama. Ništa vas ne košta, nećete izgubiti identity. Da, morat ću stajem kafu, pičko. Drago mi je da je neko dobio nagradu, Ivo Andrić. I drago mi je da je srpski duh jebote probudio se. Ja zato sam ja umoran, jebe. Otkad znam za sebe, jebate, samo ajde da budemo dobri ljudi, jebe. Biće svega. Da smo živi i zdravi, jebate. I onda svaka govna vidiš, jebate, na slobodi. Ono u zatvoru, tačno se znalo ko je pametan, disciplina, što je moj otac voleo i svi ga, njega voleli u pičku, jer je rekao disciplina. I oni svi disciplina. Svi srećni u zatvoru, ajde, ne mogu više. Sestro moja, da nađemo mi brata našeg, da mu jebemo mater sada, pošto je pokojna. A ona ga štitila stalno, eto, ovo su đavli, to je ono što pokuša. Bojani da kaže, nije do tebe, nego... Da, živjela, a neću, kaže, živjela, nego... Eto, komunističko udruženje, senior citizen, downtown Toronto, I'm Char Dushan Jr., General Secretary of the Communist Party. For you who don't speak fucking Serbian. Zabranit će me Google, pičko. Ej, oni potroše, evo, ovaj jedan video, to sam provalio, nisam ja, javili mi, pičko. 1300 dolara košta ovaj jedan video, ne znam koliko je to sad, duže od 10 minuta. I oni pokušavaju da mi skrenu pažnju kao, znaš, da. Rekao, ovo je moj kanal, jebate.
živ ili mrtav, ovo je moj kanal, šta sada, imate cenzuru. Da. Međutim, neka opasna lose, tačno znam zbog čega sprema meni da uleti. Samo ovo Aleksandar da oslobodi malo jebata. I onda vidim kako stari jebata, koliko se gubi. I onda meni padne na pamet što Elizabeta finansira sve u pičku. Kaže mi ova Kubanka, mora se zapalim opet na pikavac. Da, što mi ta psihijatrica Kubanka, jebate, kako masirana. Pritisnu dve tačke i kapilari meni prorade, jebate. A ne samo to, nego me malo uplašila, kaže, duša, smanji pušenje. Sa pićem si okej. I da, kaže, ja ću kad god hoćeš da ti prodrmam kapilare, jebate, umudi me. Doktorka, jebate. Da, i onda kaže, ja probam, kažem, Aleksandru, idi daj krv, evo te, svaki dan nešto. Juče mi rekao, kaže, mesec dana nije dobro. Mislim, nije za jebancije, ali ovo je sada unpredictable. Sve do sada što smo izgurali, bilo je predictable. Ja rekao, daj, idi, krv daj, ona je zajebancija, ona mrzi lekarja više. I onda vidim, odstranila malo. Na, ne znam, na konkursu, tamo, Facebook. Da. A stari. I onda, ne znam, te vage su opasne, kad žive sa nekim. A opasne su i kad žive sami. Pa se mire, svađaju i mire se. Kao Nikola Kovačević. Ajde, živ mi bio, eto. Kao odakle sad ti?